26. jula počinje nova godina. Osnovna nit festivala je upravo bila putovanje kroz vreme i mi smo vodili... Govorit ćemo, dragi prijatelji, o majanskom kalendaru i o galaktičkim majama. Maje su poznavale koncept vremena i da vibraciju naše zemlje usklade sa vibracijom sunca. Inicirani ste u brojne duhovne discipline. Gregorijanski kalendar je kalendar koji je, grobnica je kodirana. Kako je kodirana? Tako što je... Vi ste također i neumorni putnik, hodočasnik umrežavanja svijetih mjesta. On putuje kroz vreme, on ne poznaje cikluse na način kako mi to poznajemo. Putem Colkina mi ulazimo u telepatsko polje, mi ulazimo u potpuno drugačije frekvence. Putem Colkina mi možemo dobiti informaciju o svakom ljudskom biću, o svakom danu, događaju i tako dalje. I to se zove galaktički potpis. To je kombinacija. Ta piramida u Chichen Itzi se zove i Kukulkanov hram. Jeste da ovo ide iz našeg datuma, ide preko našeg datuma rođenja. Ali horoskop nije. Jeste da su planete u našem sunčevom sistemu uključene u sve to. Mi imamo i uticaj i njih na nas, jer ih imamo i na svom telu, i spoljne i unutrašnje, i njihovu karmu, i sve imamo, ali to se na drugačiji način uči. Bitno je da znamo da je ovo instrument samospoznaje. Jedan od najvećih vizionara ovog vremena, svest kosmičkih galaktičkih maja. To su... Ovo što ćete čuti od Mire, ne možete ni zamisliti koliko je suštinski važno za razvoj i napredak svih ljudi na Zemlji. Da je ljubav, između ostalog, možda jedan od najdelotvornijih lekova. Poštovani i dragi prijatelji i zlatnog doba činitelji, pred nama je posebna, posebna duša. Jedno divno, voljeno, poštovano, visokosvjesno i višeznačajno galaktičko kosmičko biće. Prepuno ljubavi, prepuno mudrosti, prepuno najfinijeg, ali istovremeno i najdubljeg znanja. Mira Korać. Hvala. Dobar dan i kako ste? Dobro, Leone, naročito sada kada tebe vidim u ovom trenutku, značajnom trenutku. Hvala ti na pozivu. Naravno, velika je radost i za mene i za mnoge što smo se danas sreli i što ćemo popričati o ovoj temi. A, dragi prijatelji, ovo što ćete čuti od Mire, ne možete ni zamisliti koliko je suštinski važno za razvoj i napredak svih ljudi na Zemlji. Ja ću evo kratko napraviti malo i čak siguran sam nedovoljno predstavljanje naše drage Mire.
Reći ću da je ona zaista pionir, jel, ako se ne varam, u izučavanju zdravog života, uzgajanje gljiva, jestivih, jel tako? A dobro, možda ne u tome, ali u ovom znanju, da, mislila sam na to. I u mnogim duhovnim praksama. Da. Da, evo, prvo bi to možda pomenuo, jer je vrlo zanimljivo i taj dio i aspekt vašeg života, a to je da ste se bavili uzgajanjem jestivih gljiva i ljekovitog bilja, i da ste postigli značajne rezultate na internacionalnom nivou i u oblasti menadžmenta. Vjerovatno vam to sada i pomaže u odnosima sa ljudima, u odnosu sa prirodom, tad ste već bili povezani. Moguće, da. Potpuno, tada toga nisam ni bila svesna. Da, vjerovatno. Vi ste također i neumorni putnik, hodočasnik umrežavanja svijetih mjesta i inicirani ste u brojne duhovne discipline i isceliteljske tehnike koje mogu slobodno reći da lično praktikujete i pomažete svima. Upravo to si mi uzeo iz usta, ja sam sve to iz ličnog interesovanja i da posluži samo meni, nikada se nisam bavila isceljivanjem bilo koga, sem same sebe. I tako da zaista sam bila tragalac za u tim duhovnim praksama, sve što je bilo moguće, inicirana sam, koristila sam, ali uglavnom za sebe lično. Sjajno. Ono što je još bitno pomenuti jeste da ste od 2000. godine aktivni član Planetarne mreže umjetnosti i Svjetskog mirovnog pokreta za promjenu na kalendar 13 luna 28 dana. Jeste, to će, malo će biti upravo reči u ovom predavanju o tome šta to tačno znači i uopšte cela ova priča će biti na temu promjene kalendara, što mislim da je vrlo bitno da mnogi ljudi čuju. Govorit ćemo, dragi prijatelji, o majanskom kalendaru i o galaktičkim majama. I prije nego uopšte nastavimo, isto je bitno pomenuti i reći da se, koliko godina se vi, Miro, bavite ovaj? 23, možda malo više od 23 godine, bila sam stvarno pionir u ovom znanju, u ovom, praktično Katarina Prokić ga je donela pre 28 godina, ja sam nešto kasnije, znači, saznala za to i počela sam, to je bilo jedino što me je na neki način potpuno uzvisilo, ponelo. To je bilo nešto posle čega više ništa drugo nisam tako intenzivno radila i bavila se time tako intenzivno, jer sam vidjela da je ovo ogromno, moćno, da kroz ovo možemo dobiti mnogo toga i bukvalno sve ove godine ja sam posvećena izučavanju, odnosno praćenju kalendara i na neki način i učenju drugih. Najvažnije je da kažemo da ovaj kalendar zaista mogu svi da nauče, da je on dostupan svima i preporučila bih, jako je puno ljudi na ovim prostorima koji su već naučili ovo, to su sigurno hiljade ljudi jer smo imali upravo pripremljene te kutije koje se zovu Začarani san od 1000 komada koje su pre 15 godina prodate i više ih nema i mi sami štampamo te materijale za seminare i radionice, što znači da je više hiljada ljudi obučeno u praćenju ovog kalendara. Neko se je zadržao, neko nije. Ima tu naših starih, što mi kažemo, majanaca. Ima onih novih, bit će verovatno novih koje će možda i ovo inicirati da vide o čemu se tu radi. Ali ovo je jedno kompleksno kosmičko znanje, ovo je jedna kosmička nauka koja mislim da treba da se ozbiljno shvati, naročito u ovom trenutku vremena. Drago mi je što ste pomenuli da vodite predavanja, seminare i radionice. Dragi prijatelji, sigurno ćemo imati priliku organizovati nekoliko i predavanja i seminara u koje će Mira zaista davati, prenositi svo ovo znanje i obučavati ovom kalendaru i uopšte znanju. Ima još ljudi na ovim prostorima koji to vrlo korektno i tačno i lepo rade. Tako da, pored mene ima tu još dovoljno ljudi koji mogu, ako bude zainteresovanih, ne brinite, predavača ima. Ima, divno, divno. Da, da. To su zapravo znanja kosmologije galaktičkih maja i zakona vremena. Univerzalnog znanja koje objedinjuje sve duhovne pravce i znanja
drevnih kultura, a orijentisano prije svega na ulogu vremena i njegovu istinsku prirodu, o čemu ćemo danas i govoriti. Upravo tako. Pa dobro, ja sam dobila ideju da počnem današnju priču u ovom trenutku, upravo da se vratim malo u prošlost kroz vreme i da vratim naše gledaoce, slušaoce u to vreme, znači 2012. i malo pre toga, vreme kada su svi novinski stupci, bioskopi, televizije bile pune informacije o tome kako se završava, kako su Maje ostavile proročanstvo o kraju vremena, kako dolazi neka apokalipsa, kako je kraj za planetu, zemlju i tako dalje. I to je bilo onako senzacionalistički, to su ljudi prosto gutali takve informacije. Mi smo bili u prilici do duše da to nekako demantujemo. 2012. godine je održan veliki festival Love and Spirit u Beogradu, na kome su prisustvovali i naučnici i ljudi koji se bave raznim duhovnim praksama na jednom mestu i šamani. Znači, to je bilo okupljanje jednog divnog, šarolikog sveta na jednom mestu. Taj festival je trajao 6 dana. Osnovna nit festivala je upravo bila putovanje kroz vreme i mi smo vodili kao grupa koja se bavi zakonom vremena i predavanja i te radionice i meditacije svakodnevno duge i tako dalje. Radio se galaktički ples. Mislim, bilo je zaista fantastično slušati i gledati sve to na jednom mestu gde je svaki sledeći predavač mogao da kaže kao što reče onaj pre mene, kao što reče koše Maje, kao što rekoše stari Sloveni, što znači da jedno univerzalno kosmičko znanje, jedna istina dolazi iz istog centra, jednog božanskog univerzalnog centra koji se samo, to znanje se prenosi na razne načine preko raznih vidova i preko određenih duhovnih praksi, ali mi svi osjećamo i znamo kad je nešto istina i kad je nešto u skladu sa prirodnim zakonima. E, to je bio za mene fantastičan trenutak. Prepoznavanja jednog u svima nama, svi smo govorili različite teme, a svi smo govorili jedno. I bili smo na svim medijima da objasnimo da nije kraj vremena, nego kraj mnogih ciklusa koji su se tada dogodili. Ciklus planete Zemlje, ciklus praktično od 5125 godine, ciklus koji se završio, zrak planete Zemlje od 5125 godina se tada završio i on je deo još jednog većeg ciklusa od 26.000 godina, Platonovog ciklusa ili ciklusa Plejada, pa još jednog, taj je još od većeg ciklusa deo od 104.000 godina i tako dalje. Znači, mi smo videli da od najmanjeg ciklusa, te solarne godine, preko galaktičkog, preko ciklusa istorije, zaista se završila jedna era, završio se jedan period od 5125 praktično godina. Taj ciklus je počeo 3113. godine pre Hrista i završio se 2012. godine 21. decembra po dugom računu, takozvanom majanskom, a za račun od 13 luna 28 dana, taj ciklus se završio 26. 25. jula, tačnije 2013. godine. Na galaktičko seme, što za one koji su već u priči znaju šta to znači, a za one koji nisu, da vam kažem da je to još jedan sinhronicitet i putovanje kroz vreme, jer bukvalno se sada nalazimo u toj svrsi, u valu Zemlje, gde sam ja i ovo predavanje pripremala upravo na galaktičko seme. Što je za nas koji smo u matrici otprilike divan sinhronicitet.
I seme znači buđenje svesnosti, znači seme koje treba da da pravi plod, pravo, na pravi način posejano seme. Znači, ta 2012. godina je bila jako zanimljiva zbog toga što je taj ciklus trebao da stvori jedan kvantni skok, da planeta ušla bukvalno u jednu novu vibraciju, da ona sada vibrira novom vibracijom, ušla je u novi ciklus, da su svi stari hologrami koji su bili sve ove godine tu sa svim našim istorijom koju smo proživeli, da je to negde ostalo u sećanju, ali da mi idemo u novi ciklus, da imamo priliku za potpuno novu svesnost na planeti Zemlji. I to je bila suština cele te priče, da znamo da smo mi zaista svesna planetarna bića na Zemlji i da zaista možemo da kreiramo svoju istoriju na Zemlji onako kako mi želimo i kako mislimo da je najbolje i za nas i za planetu. Napravila se jedna kritična masa ljudi na planeti. Tada su mnogi ljudi bili svesni šta se dešava. Neki su uplašeno odlazili iz gradova, skrivali se koje kuda, bili na mestima gde su mislili i čitali da neće biti smak sveta. Međutim, masa ljudi se tu potpuno već nekako videlo da postoje oni koji su u skladu sa prirodnim ciklusima i sa prirodnim vremenom, oni koji su potpuno odjednom shvatili da više ne funkcionišu u sistemu, da ne mogu da prihvataju te stege, to što je bukvalno, mi kažemo, nepravilni koncept 1260, mi to zovemo materializam, jer se prati ciklus koji nije usklađen sa prirodom, a o tome ćemo u nastavku govoriti, i oni koji su potpuno bili svesni da treba nešto da menjaju u svom životu. Tako da su mnogi odlazili u prirodu, počeli da žive u prirodi, selili se iz gradova, počeli da gaje svoju hranu, svoje životinje, počeli prirodno da se leče, da potpuno drugačije komuniciraju i sa sobom i sa drugima oko sebe. I počeli su potpuno neke drugačije duhovne prakse, drugačija razmišljanja. I postoje oni koji su potpuno još više u materijalnoj toj sferi, koji su toliko vezani za mašine, koji su toliko vezani za taj urbani način života, za telefone, televizore, kompjutere, sve ono ne možemo, imate zavisnost danas ljudi od i dece čak, od telefona, kamoli šta drugo, uticaj mašine je bio ogroman i ljudi su na neki način bukvalno počeli već tada nekako da se raslojavaju, što se u daljem vremenskom periodu baš značajno i primetilo. Počeli su da više nemaju jedni sa drugima neku komunikaciju, nemaju ista interesovanja, nemaju više o čemu da pričaju. To se naročito pokazalo ove zadnje 2-3 godine i u vreme ove pandemije i svega ovoga. Jedni su bili za ovo, jedni za ono, jedni za, jedni protiv. Bukvalno, eto, to je bukvalno jedna situacija koja je dovela čovečanstvo, čini mi se, u jednu kao masovnu histeriju, jer ljudi masovno ne znaju više šta je istina, šta nije, šta je dobro. To mora da se oseti svojom dušom, svojim bićem, i mislim da je to nešto što svako od nas može tačno da kaže i da oseti. Ne treba nikog menjati, nikog terati da menja mišljenje, da misli onako kako mi mislimo. Ako on misli drugačije, sve je u redu, to je njegov put, njegov izbor. Ali većina ljudi, sad se javljaju ljudi za koje nikad nisi mislio da su tako otvoreni, pitaju te kako ovo, šta ono, šta ti to, jer vidi da to što radi živi toliko da su to neki uslovljeni životni programi koje smo nasledili od porodice, od društva, od bilo koga. Znači, ono čime smo najviše bili uslovljeni ovde na planeti Zemlji, to je bio kalendar. To je gregorijanski kalendar
koji je na neki način program Rimske imperije, koji je usvojen iz julijanskog kalendara. Ja ću se vratiti na ove slajdove, sad ću da pronađem ovaj koji se odnosi na to. Gregorijanski kalendar je kalendar koji je prosto dekretom usvojen 1582. Grgur 13. je dekretom ukinuo 10 dana da bi sunce stiglo kalendar. Usvojio ga iz julijanskog kalendara i rekao juli je sedmi mesec i ima 31 dan, avgust će takođe imati 31 dan, pritom u nazivima meseci mi već vidimo da tu nešto nije u redu, jer sedmi mesec u svom nazivu ima septembar, septem je broj 7 i tako dalje. Mi vidimo da tu nešto, baš neštima, čak u naslovu već ti zavibrira da nešto nije u redu. Pritom, jedan mesec ima 30, jedan 31, pa imamo prestupnu godinu koja je i ova, uvek je godina čarobnjaka prestupna, a reći ćemo i zašto. I jer je on i uveo tu priču o prestupnim godinama koje su deljive sa, ne znam, sa, koja je kako deljiva i tako, ali uglavnom čarobnjak je taj koji poznaje vreme, igra se čarolijom, pokazuje nam da je vreme, da je bezvremen, da zaista to je neverovatno koliko to sve nema u prirodi, se ništa ne dešava u prirodi, ništa ne prestupi, onako je kako je i to je to. Znači, imali smo nepravilno praćenje vremena kroz kalendar koji prati matricu od 12 neregularnih meseci i 60 minuta sat. Sat je u tom slučaju bila mera vremena još iz Vavilona, krug je podeljen na 12 delova od po 30 stepeni, rečeno pola će biti dan, pola noć, i na bazi toga mi pratimo mehaničko vreme već jako dugo vremena i praktično svodimo ga u prostor. Vreme nije merljivo, znači vreme je mnogo nešto više nego ono o čemu mi pričamo. Znači, jednostavno, mi živimo program Rimske imperije koja je standard, taj kalendar je danas standard naše globalne civilizacije, tačno već 441 godinu. Sada je 441 godinu od kad mi živimo standard Rimske imperije, koji za nas nema nikakvog značaja, koji nas uslovljava, ograničava, koji nas vraća u našem evolutivnom razvoju, koji nam otprilike govori da je vreme novac, što nikako ni ničim ne može da se dokaže, zato što se vreme ne može kupiti novcem, niti može bilo kako da se vreme i novac nekako daje mera jednakosti. Mi ovde imamo potpuno drugu krilaticu, da je vreme umetnost i da je sve što nas okružuje je umetničko, najlepše umetničko delo u prirodi, i živeti prirodno vreme je umetnost svakog čoveka na zemlji. Međutim, 441 je ovde broj koji ima posebno značenje zato što je to jedna nova matrica perceptora holouma koji predstavlja kosmički interfejs. Ovo su matrice preko koga mi to sada računamo svakodnevno, što znači mogućnost komunikacije sa drugim dimenzijama bez svemirskih letilica. A mi još uvek živimo kalendar Rimske imperije koji za nas apsolutno ništa ne znači. Međutim, Maje su poznavale koncept vremena, živele su od Jukatana, od severa do juga Srednje Amerike, Chiapas, Belize, znači u džunglama Hondurasa. Danas još uvek 6 miliona ljudi
kaže, govori i živi, govori preko 30 jezika koji su ostali. Znači, Maje su bile oni koji su časovničari vremena, živeli su u više galaktičkih sistema, ovde govorimo o galaktičkim Majama koji su došli na planetu Zemlju sa jednom osnovnom misijom da urede naš sunčev sistem. Znači, misija Maja je upravo bila ta da našu zemlju usklade sa vibracijom, da vibraciju naše zemlje usklade sa vibracijom sunca, a kada te informacije poteku u oba pravca i sa galaktičkim centrom, sa kojim su imali posebnu vezu, oni su ga zvali Hunabku. Evo sad ćemo da nađemo, ovo je galaktički centar koji su Maje zvali Hunabku. To je bukvalno veza našeg sunca, jer mi imamo svesnost kao zemlja preko naše zvezde sunca, koju su Maje zvali Kin. Kin je i univerzalna jedinica mere ovde, jer ćemo ga često pominjati. To je dan, to je ovaj dan, to je ova godina, to je svako od nas, to je rođak, to je jedna univerzalna jedinica mere, ali za Maje je sunce imalo posebno značaj, kao i za mnoge druge civilizacije, naročito za Egipćane. Maje su potpuno znale da preko sunca mi imamo informacije i povezujemo se sa ostalim delom, sa galaksije i univerzuma. Samo da se vratimo. Znači, pošto su oni nestali u 10. baktunu, iznenada, samo su napustili svoje gradove na vrhuncu moći, jednostavno, do dana današnjeg, to se dogodilo posle 830. godine, već to je neka godinja sa kojom se manipuliše da su poslednje godine kada su bili na zemlji. Znači, da su oni u tom 8. 9. veku, 10. baktunu, napustili svoje gradove i prosto su rekli su, vratit će se. I mislim da je ovo trenutak da razumemo da nam oni sada poručuju da se vraćaju, da je zemlja i mi na njoj ugroženi, da je potrebno da razmislimo šta mi možemo kao ljudska bića u odnosu na sva druga bića koja imaju neku harmoniju i red. Kada vi pogledate jato ptica, jato riba, košnicu pčela, mrava, bilo koga, oni tačno imaju svoj red, znaju tačno šta i kako da se ponašaju. Jedino čovek je potpuno u disharmoniji jedan sa drugim i sa svojom osnovnom matricom, sa svojom majkom, sa planetom. Potpuno disharmonično živimo. Da jednostavno se vratimo, oni su svoje znanja o matematici, astronomiji, biologiji, navodnjavanju, doneli su mnoga znanja, gradnji njihovih objekata, piramida, svih tih observatorija, stela u koje su upisivali svoje određene vremenske cikluse od po 5, 10, 20 pa i do milione godina napred i nazad. Znači, ostavili su nam građevine, ostavili su to svojim potomcima, domorodačkim narodima koji su nastavili praktično to njihovo znanje i ostalo, ali su jednog trenutka shvatili da im ti oni Maje koje su napustile ovu planetu su bile iznad zemaljskih, kako da kažem. Oni su ta znanja zaista doneli za dobrobit planete i čovečanstva, bili su potpuno apolitični, potpuno neratoborni, znači one priče o žrtvovanjima i ostalom, to se uopšte ne odnosi na ovaj aspekt i na ove Maje koje su zaista imale jednu drugačiju misiju na planeti Zemlji.
Ono što mi znamo, najveći broj je neistina i poluistina o njima. Pisali su Španci posle mnogo godina, maje koje su otišle, ostavili su svojim potomcima i ta znanja, ali i poruku da se sklone u džunglu, u njihove te, da se sklone iz gradova jer dolaze beli osvajači, što se na kraju i potvrdilo mnogo, mnogo godina kasnije. I jednostavno da znamo da su da su oni apsolutno poznavali sve ovo na zemlji, da evo do dana današnjeg mi ne znamo kako su oni nestali. Mi ovde govorimo o 7 izgubljenih generacija i povratku kroz te izgubljene generacije. I mislim da je ovo trenutak upravo da se o tome malo priča, da se ljudi malo zamisle, da vide da li su i oni deo te priče. Svi smo mi Maje, jer reč Maja znači mnogo na mnogim jezicima, od Hindu do, ne znam, Sanskrita i Grčkog. Znači Maja, znači iluzija, znači um, znači velika majka, znači stvaranje. Budina majka se zvala Maja. Postoji u vedskoj kosmologiji taj arhitekta i putnik kroz vreme, Maja Danava. Postoji u grčkoj mitologiji zvezda, najsjajnija zvezda, Maja u sazveđu Plejada. Ali Maja pre svega znači stanje svesti. Svaki čovek mora da vidi da li ima iluziju u svojoj svesti, o čemu razmišlja, šta je stanje svesti čoveka. Mi znamo da je naše telo vozilo kroz vreme, da jednostavno moramo održavati zdravim telo da bi evoluirao naš duh. Znači, naše telo je samo vozilo za put kroz vreme. I mislim da ova priča ima smisla zbog toga što mislim da smo još uvek jako uslovljeni nepravilnim praćenjem vremena. Kako mi to zaista pratimo vrijeme? Da. Pa mi vreme na planeti pratimo ciklično. Ono, imamo prošlost, sadašnjost i budućnost. I to je evo samo da probam da nađem sada. Da. To je ta slika koja vreme sigurno nije ravna linija, to sigurno znamo. Znači, prošlo, sadašnjost i budućnost, i to je diskutabilno, jer znamo da je vreme samo sada. Prošlosti nema, budućnost je pitanje, vreme je samo sada. Znači, mi vidimo da i tu nešto neće biti u redu, a to je sve nauke, to fizika, to sve nauke govore. Prema tome, mi znamo da vreme moramo pratiti kroz cikluse. Ti ciklusi su neki potpuno vidljivi, možemo ih pratiti nepoznavanjem bilo kakve matrice o vremenu. Znači, ciklus dana i noć, najmanji ciklus. Ciklus mesečevih mena koje idu svakih 7 dana je jedna mesečeva mena. Pa mi ne možemo onda reći da ima 31 ili 28 ili 29 dana ili 30 dana, kad znamo da je jedna mena 7 dana. Uzmite crkveni kalendar, uzmite bilo koji i vidjet ćete kako to funkcioniše, da su to od mesečeve mene prate prirodni ciklus, što je i prirodni ciklus žene. Žena čuva vreme. Jedna trudnoća ne može nikako drugačije da se prati nego lunarnim kalendarom. Tako da onda postoje neki drugi veći ciklusi, kroz godišnja doba, kroz ove velike cikluse, solarni, kroz jednu godinu, pa galaktički, pa sve ovo što smo unapred pričali. Što znači, vreme zaista ima određen tok. Ovo vreme koje mi zovemo vremenom je vreme koje se zove 12.60. Rekli smo da je to nepravilna frekvenca vremena, jer prati 12 nepravilnih meseci, o kojima smo već i govorili, i 60 minuta sat. Međutim, kažemo da ta disharmonija u kalendarima i mehaničkim satovima
i praćenje na takvog vremena nekako isključuje čovečanstvo i uopšte svakog čoveka iz prirodne vremenske frekvence i naš učitelj, o kome će kasnije biti reči, Jose Arguelles, jednog momenta rekao, onaj ko ima tvoje vreme, taj ima tvoj um. Promeni svoje vreme i promenit ćeš svoj um. Što je zaista ozbiljna istina i zamisliti se nad tom izjavom. Evo, ovo su ta dva kalendara. Ovaj prvi predstavlja Gregorijanski, a ovaj pored je sada drugi kalendar, o kome će ovde u nastavku biti reči. Kalendar koje su nam ostavile galaktičke Maje. To je kalendar, ovaj koji ovde imamo na slici, se zove kalendar 13 luna 28 dana i o njemu će biti kasnije reči. Ali dovoljno je da pogledamo sliku, da vidimo kakav je to red i harmonija. Ovde vidimo tačno tu 13. lunu koja je u stvari satkana, sazdana od onih ostataka dana iz luna, od 28 do 30 do 31 u 12 meseci, to je tačno ta 13. luna. I mi ovde imamo jedan dan, znači 13 luna puta 28 dana, predstavlja 364 dana, to je lunarni ciklus. I taj ciklus se završava 24. jula. 25. jula je vanvremenski, takozvani zeleni dan, dan koji ne pripada ni prethodnoj ni budućoj godini. To je dan kada se ciklus završi, gde se u celom svetu slavi. O tome ćemo još pričati posle, kada budemo govorili o godini. Ali to je dan koji je dan vanvremena. I posle njega počinje novi ciklus. Nešto mora da se završi da bi nešto novo počelo. Ovaj ciklus se zove 13-20. Prati savršeni red i prati poznavanje vremena na drugačiji način. Sjajno, sjajno. Šta biste vi onda mogli reći iz svog iskustva, iz cijelog ovog znanja, šta je vrijeme? Pa vreme kakvo mi danas pratimo i poznajemo, apsolutno se definiše ovde na drugačiji način. I znamo da i Einstein i mnogi naučnici su govorili o tome da je vreme četvrta dimenzija, da vreme ne može da se zaustavi, da vreme ne može da se kupi, da vreme ne može. Znači, to vreme je linearno, to vreme nikako ne može biti linearno, ono je spiralno, ono je ciklično, ono je fraktalno, ono je radijalno iz jednog pravca u svim ostalim, ono je trenutno, ono je beskonačno. Znači, vreme zaista ima jednu drugačiju frekvencu, drugačiju pravo vreme, drugačiju dimenziju. Vreme kakvo mi poznajemo i učimo ovde je vreme koje nam služi za prelaz iz treće dimenzije u petu dimenziju, jer vreme je četvrta dimenzija. I mi ovde govorimo o prirodnoj vremenskoj frekvenciji koja prati 13 savršenih meseci, ali pritom po 28 dana, to je, rekli smo, to je jedna lunarna godina. Međutim, mi ovde imamo matricu 13-20. Zašto? Zato što je vreme na neki način utisnuto na mnogim mestima u prirodi. Vreme je, može da se nađe na školjci, spirala, može da se nađe na listu, na drvetu vreme ima godove.
Vreme imaju mnoge životinje. Delfin na svom zubu nosi kod vremena tačno, matricu 13 na svom zubu. Ljudske šake imaju 14 falangi, kako se već zovu ti delovi, kada se spoje to je 28. U molitvi mi smo tačno sa kodom 28. Pritom vreme najvažnije čuva žena. Ženski ciklus je potpuno određen tim vremenskim pravilnim ciklusom i kada bi bili harmonični i kada bi bili dobro naštelovani, sve žene bi imali nekako cikluse usklađene i to bi bilo baš onako kako vreme prirodno i traži. Sledeći čuvar, veliki čuvar vremena i vidljiv je kornjača. Kornjača na svom oklopu ima 13 elemenata i svaku kornjaču koju pogledate od najmanje do najveće na oklopu ima 13 elemenata i kornjača je čuvar vremena, ali kornjača sa strane ima 20, odnosno 28 tih režnjeva, u zavisnosti od toga da li su male ili velike galapagoske kornjače. Dugo žive, dugovečne su, čuvari su vremena, međutim oni su i kroz mnoge druge konfesije, kroz vedsku kosmologiju, kroz I Ching se pominje kornjača i tako dalje. Kornjača ima stvarno značaj u ovoj kosmologiji i bitno je da mi sada pomenemo, evo to je još jedan lep sinhronicitet, da se mi ovih 13 luna nalazimo u životi, svaka naša luna po ovom kalendaru koji mi pratimo ima jednu životinju kao zvezdanu konstelaciju, kao zaštitnika. Ova luna ima kornjaču za takvu životinju i kornjača je čuvar vremena. Ova kosmička poslednja luna se i zove luna prisustva, što znači da mi sada kao kornjača, evo sama životinja nam govori šta treba. Treba da budemo u miru, prisutni, svesni. U svakom trenutku treba da to budemo, ali u ovoj 13. luni je jako bitno da svedemo prosto taj luna koja nosi, ima pitanje kako da proširim svoju radost i svoju ljubav. Što znači mi u ovoj luni treba da budemo samo u svom srcu, u radosti, u ljubavi, da svedemo sve šta smo radili ove godine, da li smo nekako ostvarili svoju svrhu. Evo, dolazi kraj godine, o tome ćemo na kraju pričati u koju godinu ulazimo i šta se dešava. Znači, jako je važno da budemo svesni i prisutni u trenutku vremena u kome smo. I ova kornjača nam upravo govori, budimo u miru, polako. Kornjača je dugovečna, ali živi prirodno vreme, nosi svoju kuću sa sobom i živi mirno u vremenu, živi polako. Ona se polako kreće, ali dostigne, dođe tačno do svog cilja. Putujući okeanima da donese mlade, to je zaista da naučimo mnogo toga od kornjače. Da se vratimo na našu priču o majama i zašto su oni ovde bitni, jer za njih je vreme imalo poseban značaj. Koristili su 17 kalendara simultano, dok istraživači danas znaju za 6. Mi znamo da su koristili 17, jer tu informaciju je objavio naš učitelj u svojom bestselleru Faktor Maja, gde je dobio informaciju od čuvara znanja, od čuvara od starih domorodačkih Maja. Znači, za Maja je kalendar imao posebno značenje, kalendari uopšte. Oni su bile matrice vremena preko kojih su oni putovali kroz vreme. I poznavali su zaista mnogo kalendara i simultano ih pratili. Mi ovde ćemo pomenuti neke od njih koje ovde izučavamo i radimo. Međutim, bitno je da znamo da su oni svoj zapis o vremenu i o nekim drugim stvarima ostavili na svojim građevinama, u svojim hramovima, na piramidama. Recimo, piramida u Čičenici
je piramida na kojoj stoji kod vremena, jer postoje 91 stepenik sa jedne i sa četiri strane piramide, što predstavlja četiri godišnja doba i gornji deo je, znači podest te piramide predstavlja taj 365. dan, 91 puta 4 je 364 i podest je 365. dan. Pritom na toj piramidi su označeni solsticijumi, ekvinocijumi, znači zna se tačno da svetlost, evo sad ćemo da nađemo tu sliku, evo ga, ta piramida u Chichen Itzi se zove i Kukulkanov hram i ima četiri stepenika, to smo rekli, ali na prolećni, jesenji, ekvinocijum, svetlost šare, svetlost i senke stvaraju zmiju koja vijuga na severnom stepeništu. Kako su oni to znali? Kada se udari dlanom od lan na tim mestima, čuje se zvuk ptice kecal. If you clap in front of an Egyptian pyramid, nothing happens because the sound goes away. But here, the sound comes back. Why it sounds like a bird? Don't ask me that. Because we don't know. But this is really impressive. Što znači da su oni bili i diskovi ovog vremena, zvučni zapisi, da su oni ostavljali na kamenu, u kamenu, te kodove, jer su verovatno pretpostavili koliko smo mi civilizacija koja neće baš imati mnogo odnosa do toga da čuva ono što je nasleđe i ono što je bitno za zemlju. Tako da, ono gde je još jako važno da pomenemo gde smo onako dobili poruku o tom pravilnom, o prirodnoj, da tako kažem, vremenskoj frekvenciji, otkriće grobnice Pakalvotana. To otkriće se dogodilo 15. juna 1952. godine i otkrio je grobnicu Alberto Rus, koji će ove godine upravo posthumno dobiti odlikovanje orla za to otkriće. Grobnicu je otkrio, znači, to je u hramu zapisa, zove se hram zapisa u Palenkeu, gde je bukvalno mnogo kodova koji ni do danas nisu dešifrovali. On je na određenom kodu počeo da kopa to i dobio je drugačiji zvuk i istraživanje, otkopavanje je trajalo više godina, našli su kroz neki psihodukt su išli, našli su grob u kome je, odnosno sarkofag. To je ogromna kamena ploča koja se nalazila u levom delu piramide, obično piramide nisu grobnice, ovo je jedina piramida na tim prostorima gde je nađeno telo i nađeno je još jedno telo posle toga sa ženskim, znači to je mnogo godina kasnije u hramu Vetrova nađeno je žensko telo koje je bilo bez zapisa, što znači to je telo, to je grobnica koja kaže da mi treba sada da napišemo nove zapise, da je to istorija koju mi treba da stvaramo i pišemo. Znači, nađeno je telo sa maskom od žada, što je već bio znak da tu leži neko ko je vrlo bitan, sa jednom pločicom u obliku slova T od platine, gde su nosili njihovi vrhunski sveštenici i znalci. On je bio, kako da kažem, galaktički prenosilac koda vremena. I na toj grobnici, odnosno u tom sarkofagu, koja je bila nekoliko tona teška, što je dokaz da su oni poznavali način. Oni su poznavali način gradnje, jer su izgleda da je ta grobnica
nekakvom drugačijom energijom uneta na to mesto, jer piramide vjerovatno građene ranije i tako dalje. To je ogromna, to je isto nešto o čemu treba da razmišljamo. Znači, to je nekoliko tona teška ploča na kojoj su bili određeni kodovi vremena koji su upravo govorili o tome da je to živo proročanstvo, da je to proročanstvo koje jedna civilizacija ostavlja drugom kao termu, kao znanje koje će biti otkriveno u vremenu kada je to moguće razumeti, kada je to kodirana, grobnica je kodirana. Kako je kodirana? Tako što je posvećena 692. godine, a do njenog otkrića 1952. godine prošlo je tačno 1260 godina. A to je kod 1260. Na drugoj strani, do kraja ciklusa od 692. godine, gde stoji zapis da je posvećena, do 2012. godine prošlo je tačno 1320 godina. Što znači da je to kod prirodnog naspram koda veštačkog vremena. Pritom, tu postoje određeni jasni znaci koje mi izučavamo kroz živo proročanstvo, telektonon, koje mi ovde radimo već više godina i mnogi ljudi su ga i prošli i znaju šta to znači. To nije tema ovog predavanja, možda bude posebna tema. Međutim, ostalo je da su kodovi vremena utisnuti i u naše telo. Najvažnije da je taj kod vremena od 13-20 utisnut kroz naše telo. Mi imamo 13 velikih zglobova i 20 prstiju na rukama i nogama. Znači, evo, naše telo je bukvalno kodirano prirodnim vremenom. Mi smo stalno bežali od broja 13, ubedili su nas da je 13 baksuzan broj, da je 13, ne znam, 13 je božanski broj. Ako pogledamo i kroz druge stvari, mi vidimo zaista da je to božanski broj. Mi nosimo, mi smo deo božanskog bića. 13 velikih zglobova od desnog skočnog zgloba, desne noge, je magnetni i tako nose nazivi i lune u kojima se mi nalazimo, znači lune koje prate naše telo, jer smo rekli da je na našem telu utisnut kod vremena. Znači magnetni ton je desni zglob desni skočni zglob. I njegovo pitanje, koja je moja svrha? Desno koleno je lunarni ton i pita šta je moj izazov. Desni kuk je električni i pita kako da aktiviram svoje služenje. I tako dalje. Ruka, desna šaka je četvrti, koja forma me sinhronizuje. I da dođemo do ove godine na laktu desne ruke, nalazi se ton 5 i pita kako da postignem, kako da ostvarim svoj autoritet, ali autoritet svog sjaja, najboljeg dela sebe. E mi sada ulazimo u godinu koja nosi ton 5 i o tome će biti priče dalje i bitno je da znamo da mi u ovoj godini koja dolazi treba da nekako aktiviramo i ostvarimo taj svoj najbolji deo nas, taj sjaj, da budemo najbolji što možemo biti. I tako dalje, znači ovde na slici postoji dalje ton 6, 7 i tako dalje. Sedmi ton je vertikala, taj ton je kičmeni stub i bukvalno svi ostali zglobovi su u prosto jedan prema drugom. Jedan je u vezi sa 13, dva sa 12 i tako dalje, znači u simetriji, jer ljudsko telo je potpuno simetrično. I povezuje nas ta vertikala, taj ton 7, broj 7
I mi znamo i kroz druge stvari da je broj 7 veza sa Bogom, sa duhovnim aspektom nas, da je ton 7 pita kako da harmonizujem svoje služenje. To je vertikalni tok, ali najvažnije služenje nama samima i božanskom u nama. Znači, to je ta vertikala na koju treba obratiti pažnju. Znači, kod vremena je na nama. S druge strane, ako neko bude hteo ovo detaljnije da uči, može to da dođe da nauči na radionicama, mm-hmm. tako da se ne bi sada zadržavala na detaljisanju svakog zgloba. I evo na rukama i nogama, znači nalaze se svi solarni pečati koje ćemo kasnije malo još pomenuti. Počinje od desne šake, od palca desne šake, ide ka desnoj nozi i vraća se na levu šaku i ide ka levom skočnom zglobu, levoj nozi. Mi na našim rukama i nogama imamo i planete, naše spoljašnje i unutrašnje planete našeg sunčevog sistema. Ne bih detaljisala o tome, zato što to radimo na seminarima i radionicama, ali zaista vidimo da je kod vremena na našem telu. S druge strane, mi ove solarne pečete živimo kroz naše familije, ali i kroz zemaljske, mi zovemo to zemaljske familije, i one zaista imaju vezu i sa ovim. Ovde imamo 5 familija koje takođe učimo šta znače na našim seminarima i radionicama. Rekli smo da su za Maje kalendari imali posebno značenje i posebnu svrhu i ostavili su mnoge kalendare, ali mi ovde izučavamo par kalendara koji imaju posebno značenje kroz ove matrice koje mi ovde radimo, prenosimo drugima i živimo kroz zakon vremena. Jedan od tih kalendara se zove Hab. To je praktično civilni kalendar koji prati tok od 20 dana koji se zovu vinali i takvih ciklusa ima 18. Taj ciklus znači čini 360 dana i 5 poslednjih dana se zove Uajeb. Od 21. do 25. jula mi živimo tih 5 dana u Ajeba. Znači sada, zašto mi je bitno da ovo naglasim, da ljudi prate, jer to su bitni dani kalendara. Bitno je da tada budemo u potpunom miru, da budemo u meditaciji, u svojim ličnim čišćenjima, presabiranjima, da kažem, da bukvalno očistimo sve što nam više ne treba, da nekako budemo potpuno svesni ciklusa, jer i taj mali ciklus su oni odvojeno pratili, i taj Uajeb je odvojeno praćen. Pritom, kada se iščita svaka poruka sa ovog kalendara, dobije se jedna divna pesma, jedna divna poruka. Svako od nas u tom kalendaru ima svoju poruku, ali to je opet priča i tema za seminar. Međutim, bitno je da sad naglasimo da mi ulazimo 21. jula, znači ulazimo u tih 5 dana u Ajeba na koje posebno treba obratiti pažnju. I bitno je da znamo da na kraju ovog ciklusa nije bi dobro nešto počinjati raditi. Znači, bitno je biti prisutan, biti u sebi i pripremiti se za novi ciklus koji će nam dati novu snagu, nove početke. Kalendar koji mi ovde najviše izučavamo je kalendar 13 luna 28 dana. Taj kalendar je kalendar koji je Jose Arguelles uredio na bazi majanskih kodova i na bazi njihovog svetog teksta Čilam Balam. To je kalendar koji prati matricu, prirodnu matricu vremena, i mi znamo, tu je najviše
stvari koje se vide, bukvalno koje mi učimo ovde i pratimo kroz cikluse ovog kalendara, ali to se opet uči na seminarima, bukvalno pratimo ciklični red, pa onda polako ulazimo kroz te kodove u neki drugi sinhronijski red gde se prate sinhroniciteti, ali oni su, svi ovi kalendari su jako u vezi. Ovaj kalendar 13 luna 28 dana upravo govori o toj matrici koja stoji zapisana i na njihovim sakralnim objektima, znači 13 puta 28, mi imamo 364 dana i to su ona četiri godišnja doba i peti je ovaj 365. dan koji nas uvodi u solarni kalendar. Međutim, onaj kalendar koji je naj, nekako, da ne kažem najvažniji, ali kalendar koji ima posebno, ja nešto pogrešno, izvini, značenje je Colkin. To je potpuno ulaz u jednu drugačiju, to je sinhronijski red, to je ulaz u kod vremena, u DNK vremena, jer ako pogledamo ovaj kalendar, sliku njegovu, mi vidimo da on ima te boje, crvenu, belu, plavu, žutu i zelenu. Ta zelena boja izgleda kao DNK, prekinuta spirala DNK. Na neki način, ovo možda i nije lepa slika, naći ćemo lepšu da to snimiš. Izvini, molim te. On nas uvodi u četvrtu dimenziju, on nas uvodi u neku drugu frekvencu. Preko, mi smo mogli cikluse da pratimo i ovako, bez ovih kodova. Međutim, kada uđemo u Colkin, mi vidimo da je to potpuno da je to jedan kod. Da on ima potpuno nekakve drugačija značenja i da kroz njega možemo, poznavajući ovaj kalendar, mi možemo čitati ove kodove. I znači, on je osnova za sve drugo. Kroz njega prolaze svi kalendari. Sve ovo, on ima ciklus od 13 galaktičkih frekvenci i 20 solarnih pečata. Znači, solarni pečat predstavlja kvalitet jednog ovog glifa, jednog pečata. Zašto se zove solarni? Jer ima kvalitet i informaciju od sunca, jer sunce sadrži sve pečate u svom, sunce sadrži svih 20 pečata. Međutim, ti pečati imaju određene karakteristike. Svaki od tih pečata ima svoje pitanje. I mi kad učimo, mi učimo ljude samo na tri pitanja. Zmaj hrani rađanje, vetar prenosi duh, noć sanja izobilje. Znači, ne gomilu priča, nego tri reči koje daju suštinu tom pečatu. I to jeste kod. Ako pravilno čitamo kodove, mi dobijemo pravilnu priču. I imamo 13 galaktičkih tonova koji u ovom Colkinu su predstavljeni horizontalnom nizom. Vertikalnim nizom su predstavljeni pečati i njihova mesta od zmaja do sunca, a horizontalnim su predstavljeni tonovi koji daju bukvalno vibraciju, koji daju pokretljivost, koji daju ton. To bi bila svetlost i zvuk, jer čovek jeste i svetlost i zvuk. I mislim, mi moramo da znamo da je ovde bukvalno čovek. Ako pogledamo, ove zelene kapije mogu izgledati i kao čovek koji je onako legao raširenih ruku i nogu. Znači, u Colkinu se sadrži bukvalno svaki kod svakog ljudskog bića. Putem Colkina mi ulazimo u telepatsko polje, mi ulazimo u potpuno drugačije frekvence. Putem Colkina mi možemo dobiti informaciju o svakom ljudskom biću, o svakom danu, događaju i tako dalje.
i to se zove galaktički potpis. To je kombinacija pečata i tona, gde bukvalno mi možemo da na bazi datuma rođenja dobijemo informaciju za svakoga, za svaki događaj, ljudsko biće ili godinu ili bilo šta što je vezano za ovu matricu. Preko ove matrice tačnije, ona nas povezuje i sa Hunabkuom i sa ostalim elementima kalendara. Međutim, Colkin ima osnovni kod Colkina je 1320, zato što ima 13 sa galaktičkih tonova, koji ujedno predstavljaju, rekli smo, i kod vremena, jer ima 13 luna i 20 prstiju na rokama i nogama, odnosno 20 solarnih pečata, koji predstavljaju tu vezu 1320, daje matricu 260. Ali u njemu se nalazi i ovaj kalendar koji mi pratimo 365 dana, jer ova zelena polja predstavljaju galaktičke kapije aktivacije, koje preko njih mi imamo tačno vezu sa tim solarnim kalendarom od 365 dana. Ovo bi moglo da se poveže, da vidimo kako samo linearno, ono, obično praćenje ciklusa vremena, koja je ovo nedelja, koja je, to možemo da pratimo i bez ovih elemenata iz Colkina. Znači, to je biološki ciklus koji može da se prati onako, naučimo i znamo da se sada nalazimo u 13. luni, da smo u poslednjoj nedelji, da ne, znači sve te neke stvari naučimo ovaj, međutim, Colkin povezuje to ovaj telepatsko polje sa biološkim poljem i ujedinjuje ta dva polja. Znači, jako je bitno da mi znamo da naši biološki ciklusi i naši uopšte ciklusi su povezani i ujedinjeni sa telepatskim poljem. Preko Colkina mi dobijemo mnogo, mnogo drugačijih i mnogo više informacija. Ovo je onako, da malo dopunimo, da je sve u univerzumu. Vibracija, svetlosni, zvučni, moždani talasi, frekvencija 1320 usklađuje naše ljudske vibracije sa većom kosmičkom svesnošću. Ako smo svesni toga da preko Colkina zaista možemo dobiti nekakve drugačije informacije i o sebi i kroz ovaj kod vremena, mi možemo stvarno dobiti mnogo informacija i za sebe i za svoj život. To ću na kraju reći kakav je benefit od ovog kalendara i šta to znači uopšte za nas. Evo, sada bi malo rekla o tome šta kad se završava ciklus i kada počinje i zašto tada počinje nova godina. Znači, po mnogim kalendarima mi znamo da ciklus nove godine počinje 26. jula, zato što se tada Sirius zajedno uzdiže na nebu i vidi se posle određenog vremena, znači zajedno sa našim suncem na nebu, i u odnosu na zvezdu Siriusu urađeni mnogi drugi lunarni kalendari. Odnosi se na Sirius B. O tome može da se pročita ili nađe informacija na drugim mestima, ali da znamo da je to i vreme gde su Egipćani znali da uzdizanjem te zvezde oni su imali utisak da Sirius utiče na izlivanje Nila, i oni su to vezivali upravo i za taj period kada izliva Nil i posle toga ostaje plodno tle i tako dalje. Međutim,
Dogoni su najviše govorili o tom Siriusu B zvezdi patuljku koji se malte ne i ne vidi iz tog, ali on i tekako ima uticaj i on ima vezu sa Siriusom A, ali ima vezu i sa našom planetom, jer 52 godine treba mu da obiđe oko Siriusa, a naša, mi imamo sinhronar, kalendar koji prati 52 nedelje. Imamo 52 nedelje u jednoj solarnoj godini. I iz tog razloga mi znamo da je prvi dan prve lune 26. juli. Rekli smo da su ovi dani od 21. do 25. da se zovu Uajeb, da je poslednji 25. juli vanvremenski zeleni dan, da je dan koji nije ni u jednoj od godina, ni prethodnoj, ni budućoj, da je to dan koji završava ciklus, da je to dan kada se na celoj planeti Zemlji slavi kultura putem umetnosti, da danas više od 90 zemalja sveta živi ove kalendare i prati ove cikluse i danas se organizuju mnoge svečanosti za taj dan. Mi smo zadnjih decenija organizovali te svečanosti. Najveća i najzapamćenija je bila negde 2015. kada smo u Mixer House-u okupili ogroman broj ljudi, gde je bilo to zaista fantastično. Međutim, to je bilo prvi put da smo u gradu, u civilizaciji, da tako kažem, napravili taj skup. Sve pre toga je bilo negde u prirodi, negde smo se okupljali zajedno. Međutim, evo zadnjih godina ja sam malo omatorila, već sam se istrošila, ovi mlađi neće se prijave da to organizuju. Danas se u svetu organizuje uveliko i svi se sada pripremaju za te proslave, jer to je slavljenje života, slavljenje kulture, planetarnog bića putem umetnosti. Ljudi iznose svoja umetnička dela, ono što su radili, ono što znaju, pesma, ples, igra, znači sve ono što predstavlja jedan izvan materijalni deo. I 26. jula počinje nova godina. Ta nova godina predstavlja godinu čarobnjaka. Znači, ta godina šta to znači? Za masu ljudi koji ovo nikad nisu čuli, verovatno ne mnogo. Međutim, sad ćemo da koristimo neke reči, sama reč čarobnjak vam već govori o tome da je to neko ko zna nešto što možda drugi ne znaju. Da li je to čarolijom ili stvarnim znanjem, mi ovde sada kroz ovih 20 pečata imamo 20 različitih arhetipova koji imaju drugačije nazive. Čarobnjak je jedini ostao nepromenjen, on se zove čarobnjak, zato što je čarobnjak svako od nas je čarobnjak na zemlji. Znači, čarobnjak, kaže, začarava vreme, bezvremen je. On je taj koji apsolutno poznaje vremenske cikluse, poznaje vreme, ali on mora da bude unutra. On izgleda kao neko ko gleda unutra, ko je u sebi, ko prati svoje cikluse, ko prati sebe iznutra, ko je u miru, ko je osnažen upravo poznavanjem tih ciklusa vremena. I čarobnjak može da nam se dogodi u ovoj godini da prosto ne znamo kad nam je pobeglo, što kažemo, pobeglo mi vreme, nemam vremena, i izgubilo se vreme, da prosto ne možemo da se uskladimo sa ovim vremenom kojim mi živimo, jer čarobnjak je bezvremen, on putuje kruz vreme, on ne poznaje cikluse na način kako mi to poznajemo. I on je prijemčiv, receptivan, ali ka jednoj višoj unutrašnjoj inteligenciji. Čarobnjak
ima potpuno drugačiji pristup vremenu. Ovo što smo mi sada živeli kao godinu, to je bila godina Lune, koja je tražila od nas da se pročistimo emocionalno. Luna je vezana za univerzalnu vodu, za tokove, i Luna je tražila od nas pročišćenje, da se ni za šta ne vezujemo, da budemo protočni, da ništa ne držimo, emocije bilo kakve, sve ono što su nam neki čepovi, blokade, da pustimo, a čarobnjak će sada to polako da onako izreciklira, da ga sve stavi u fiočice, da vidimo šta smo uradili, šta nismo, šta treba na neki način da uđemo u sebe, jer mi radimo samo svoju priču i radimo samo za sebe. Mi nikada ne radimo nekom i nešto. Kad neko kaže uradi mi nešto od ovoga, ti možeš da mu kažeš neke elementarne stvari, jer ovo stvarno nije horoskop, ovo je nešto mnogo više od toga. Ali suština je da ti sam prepoznaješ svoje energije, da ti sam uđeš u sebe i da budeš otvoren za razumevanje ovoga što mi jesmo. Čarobnjak, znači, on je zaštitnik mudrosti, zaštitnik univerzalne inteligencije, receptivan, bezvremen. Znači, poznavalac je tajni, misterija. On zna ono što mnogi ne znaju. On je mag, magičar, on svašta može iznutra da otvori, da vidi, da oseti. Ovako izgleda mi to zovemo orakl pete sile, ili ovako izgleda ta naša godina čarobnjaka. Mi imamo tu energije vodiča, energije podržavajuće, energija sa desne strane, sa leve strane energija izazova ili učenja. I skrivena snaga je ovo okultno, što nas tera da, što je put ka gore. I mi vidimo da ovde pored ruke piše pakal votanov jasni znak, a to je jedan od 13 jasnih znaka na grobnici pakal votana. Mi znamo da ovog čarobnjaka vodi vetar, a to je suština kosmičkog duha. To je vezano za galaktičko-karmički uran, jer mi ovde imamo planete u našem sunčanom sistemu koje takođe imaju uticaj na nas, i mi imamo taj galaktičko-karmički i solarno-proročanski tok. To je ono sa čime smo udahnuli, šta treba da radimo na Zemlji kao neke zadatke, i galaktički izdisaj, solarno-proročanski tok, koji je izdisaj praktično. Naš ulazak, udah i izdah, između je život. To je ono što između učimo. Znači, taj vetar praktično je vodič, ali to je kosmički dah. Podržava ga, podpomaže sećanje na drevna znanja, na prethodne sisteme, na sve ono što nosi zmija. Zmija je arhetip koji je vezana za drevno znanje, vezana je za Maldek. U ovom slučaju vezana je jako za kundalini energiju, i mi znamo i kroz ova učenja da određeni solarni pečati, gde spada zemlja, evo i seme i tako dalje, da mi to zovemo pečate koji imaju veliki uticaj na događanje na našoj planeti, gde kroz seksualnu energiju se mnogo manipuliše, gde se ona zloupotrebljava, gde se ne koristi na pravi način, i samim tim onda izaziva i neke druge sukobe, jer ona je uticaj na naše nesvesno, tako da tada ljudi imaju potrebu za kontrolom, za nekakvim ne baš lepim emocijama, agresijom i tako dalje, za dominacijom. I to rade kroz tu energiju koja je u stvari najjača ljudska energija, i energija koja treba da bude stvarno put ka višoj svesti, put ka zaista jednom čistom biću. I manipulacija sa strahovima za prošla cela godina je bila i zvala spojitelja svetova, koji je predstavljao
vezivanje, strahove. Najjači strah je strah o smrti, a taj spojitelj svetova je vezan za Mars, a Mars je upravo planeta koja je u nekom kosmičkom ratu i nestala i kruži u vidu asteroida i mi tu frekvencu osjećamo i imamo veliki je uticaj strahova. Strah, spojitelj je vezan upravo da prevaziđemo strah, treba da prevaziđemo. Mi sada, šta se dešavalo zadnjih godina, najveća manipulacija je bila manipulacija strahovima od svega, od smrti, od života, od lekova, od imanja, od nemanja, od ovog, od onog. Znači, strahovi su bili ono i jesu, još uvek, ne može to gumicom da se izbriše, znači, i te duhovne manipulacije gde su kroz moć, kroz sve to, to su sve manipulacije na zemlji i ljudsko biće, svesno ljudsko biće mora to da vidi na neki način, da to prepozna i da zna šta je ono što on može svojim svesnim umom da uradi na pravi način za sebe. Znači, da se vratimo na antipod, na ono što je sa leve strane, što je učenje, što je izazov ove godine. To je vezano za galaktičko-karmički Jupiter i izaziva nas da povratimo našu božansku nevinost, jer seme je arhetip nevin, ali kroz božansku svetlost kosmičke svesnosti. Znači, šta sada sam ja rekla? Da treba da postanemo potpuno svesna ljudska bića na zemlji. Mi to jesmo. Naše seme ljudskog bića zna da treba da donese ljudsko biće. Seme graška zna da ne može doneti boraniju. Znači, apsolutno svako seme ima svesnost, ali mi kao ljudska bića smo zaista bića božanskog, povezani smo sa božanskim izvorom i moramo da to poštujemo i živimo na zemlji. Da ne zloupotrebljavamo tu kao moć, dominaciju i nešto što apsolutno to ne treba da se radi. I poslednji ovaj okultni pečat koji se nalazi ispod čarobnjaka, on predstavlja kosmičko znanje, on predstavlja ruku, ruka je avatar, onaj koji zna, koji uči, koji donosi bukvalno kosmičko znanje. Šta to znači? Znači da čarobnjak je povezan sa unutrašnjim bićem svakoga od nas. I znači, to je ono na čemu treba da se bazira ova godina. Da budemo potpuno više unutra nego spolja. Da opraštamo sebi drugima. Da se, ja neću da tumačim čarobnjaka sada, da se ne pretvori to u ono što sam rekla da ovo nije. Ali je najvažnije da mi osnažimo svi sebe kao čarobnjaka na zemlji. Mi, taj čarobnjak se nalazi na petom mestu začaranog vala psa. Šta to znači? To znači da je svrha ove godine bezuslovna ljubav. Sve ono što radimo treba da radimo kroz bezuslovnu ljubav, kroz rad u timu, kroz davanje bez očekivanja, da budemo i dobri pratioci, ali i dobro vođeni u nekim situacijama, da prepoznamo ako nam se pojave neki duhovni vodiči ili neko ko će nam otvoriti neke druge fiočice, neka druga znanja, neke prozore. Šta to znači? Da stvarno budemo otvoreni za jednu novu vibraciju u koju zemlja ulazi sa 26. julem. Prvo, belo predstavlja skromnost, duhovnost, čistotu, jer mi ovde imamo to, neću držati seminar, ali crveno znači da se nešto inicira. Belo da nešto prečisti, rafinira. Znači, prošla godina inicirala pročišćenje i sve ono što je Luna donela.
Ali čarobnjak treba da to sve prečisti, da to sve bude na najbolji, na najperfektniji način posloženo u nama i da ima svoj neki tok, božanski, vezu sa univerzalnim, sa nekom višom kosmičkom inteligencijom i da to radimo iznutra. To se neće, mnogi neće videti šta se u njima dešava dok ne dođe oluja, onda će ona olujno to da pokaže, to je sledeća godina. Međutim, šta je suština, šta je meni onako zavibriralo? Da, evo, pas prošla godina je bila svrha spojitelj, strahovi, kontrola, a ova godina je pas bezuslovna ljubav, tim, timski rad, otvaranje ka nečem novom. Ljubav ima opozit, opozit ljubavi je strah i obrnuto. Znači, mi izlazimo iz straha, pustimo neka sve ovo čime su nas plašili, čega se plašimo, ode. To su neki stari programi, to je nešto što nema veze sa nama. I neka uđe ljubav, jer ljubav je odgovor na sve. Znači, ako ne znaš kako, pita iz srca, jer ovo je sada rad srca. Svi ljudi, mnogi ljudi znaju mnoge prakse, ali ih ne prenose iz srca. Prosto se osjeća da to ne žive, da to pričaju. Jer ovo sva znanja, ali ovo pogotovo se nekako živi. Mi svi koji smo u ovoj matrici ozbiljno, mi ovo živimo. I živimo to srcem. I ova godina će to nekako i da pokaže, čini mi se. Onaj ko ne osjeti tu vibraciju u svom srcu, ako nešto radiš i osjetiš da ti srce ne peva dok to radiš, da nisi zadovoljan, nemoj to da radiš. To uopšte nije dobro ni tebi, ni tome šta radiš ili kome radiš. Znači, suština je da mi potpuno budemo svesni, da ulazimo u jedan novi ciklus, jedan novi, potpuno novi godišnji ciklus koji ćemo svi osetiti na jedan drugačiji način i nadam se da ćemo imati i benefite od toga, da ćemo i možda i ovo iskoristiti da se prisetimo šta li reče ona, da budem unutra, da gledam, slušam, šta se pojavilo, da li je to za mene, da li nije, kako ja reagujem na sve to. I šta bi možda još o toj godini mogli da kažemo? Ne znam. Htela bih sada na kraju da kažem ono što sam na početku preskočila, a možda je trebalo. Mi smo ovde stavili naslov Galaktičke Maje nas bude. Ne slučajno. Mi ovde govorimo o majama, o galaktičkim majama, o možda onima koji su obećali da će se vratiti u 10. baktunu i da se oni vraćaju kroz sve nas ovde na planeti Zemlji. Mi oko nas zaista danas imamo takve ljude. Ja sam pre neki dan imala čak poziv jednog prijatelja koji je rekao: ja osjećam da sam potomak tih tvojih maja, hoćeš da me naučiš. Što je bilo predivno, znači bukvalno neki okidač neko može da dobije i da shvati da je on, mi smo svi maje na zemlji, imamo tu svest kosmičku, svest kosmičkih galaktičkih maja. To su svi oni ljudi koji imaju otvorene umove, koji imaju želju da žive u harmoniji sa sobom, sa svima oko sebe, sa univerzumom, koji imaju potrebu da stvore jedno harmonično društvo na planeti Zemlji. Jer planeta Zemlja je jedino mesto koje mi imamo. Planeta Zemlja je ugrožena. Mi nismo ni svesni koliko. Oni jesu, oni žive i u nekim drugim dimenzijama, žive u kristalnim gradovima u zemlji, žive oko nas možda kao avatari, kao donosioci nekih znanja, žive u nama samima, podsjećajući nas da to buđenje
bukvalno je buđenje svakog od nas, da smo svi mi galaktičke maje na Zemlji i da mi svi treba da prepoznamo tu osnovnu poruku koju nam oni nose, a to je naše ujedinjenje, prvo nas kao ljudi na planeti, u jednu planetarnu zajednicu, pritom očuvanje planete koja treba da pređe iz biosfere preko sadašnje tehnosfere u kojoj smo na vrhuncu tehnosfere, u noosferu koja je potpuno jedan novi život, nova zemlja, nova planeta. To je suština i ja mislim da ćemo mi to učiniti kao ljudska rasa na Zemlji. Da li ćemo mi biti još ovde, ja već imam dovoljno godina da možda i neću, ali ovi mlađi i vi koji ste tu, evo i ja sam sigurna da je Leon jedan od galaktičkih maja, jer je prihvatio da snimi ovu emisiju i da emituje baš na bitan dan. Prosto imam utisak da smo vrlo voćeni da ovo uradimo samim tim što kroz ovu matricu mi pratimo sinhronicitete koji su neverovatni, a sinhroniciteti su ulaz u telepatsko, u neko drugo polje i mi imamo i kroz nauku, kroz Junga koji je kroz svoje sinhronicitete i arhetipove pratio sve ovo i možemo da vidimo da je to ono aha efekat kad nam se dogodi jo vidi ovo mi se slučajno pa ovo mi se slučajno pa ovog sam slučajno sreo ili desilo se, ne, ništa nije slučajno, sve je zapisano i kodirano, pa tako moram da vam sad napravim malu digresiju ovde i kažem kakav sinhronicitet mi imamo. Prvo, današnji dan je dan vodiča, pečata kada je otvorena grobnica Pakalvotana, znači 1952. godine, što se vidi da putujemo kroz vreme. Znači, mi smo danas kroz ovaj dan uspeli da manifestujemo, jer današnji Kin se zove planetarni spojitelj svetova. Šta to znači? Planetarni spojitelj svetova, znači planetarni ton manifestuje, ali mi smo, sama reč spojitelj svetova, manifestuje spajanje svetova i brisanje svih granica, a to možemo da samo vidimo preko ovog vremena. Šta to znači? Da smo bukvalno putovali, eto, otišli smo u prošlost do 952. godine kroz samo ovaj dan koji je bio energija vodiča, dana kada je otkriven osnovni kod vremena na planeti. Bukvalno to je znanje koje je jedna civilizacija, rekli smo, ostavila drugoj. Sledeća stvar, kada se ja kao Kin... Današnji dan je 18. jul. Današnji dan jeste 18. julije, Kin belog planetarnog spojitelja svetova. A kada se ja kao Kin, žuto galaktičko ljudsko biće, saberem sa ovim danom, dobijamo belo intonirano ogledalo, koji je Kin dana 25. jula sledeće godine. Sledeći vanvremenski zeleni dan. Ovde smo imali primer, ne treba više sinhroniciteta, da smo putovali kroz vreme u prošlost i kroz vreme u budućnost. Jer ćemo 25. jula sledeće godine biti ovaj dan što sam ja sa današnjim Kinom. Ali šta je još zanimljivo? Da Leon je skrivena snaga ovog dana. On je solarna plava noć iz začaranog vala orla, što je moja kosmička biblioteka. Znači,
pogledajte kakve su to veze, da mi ne srećemo slučajno ljude, da mi znamo tačno da nam neko pojača neku energiju. Evo, Leon je današnjim danom, sa današnjim danom bio neka duhovna vertikala svemu ovome i on to stvarno i jeste pokazao i kroz svoje razumevanje i sve ovo što radi. Tako da, prosto sinhroniciteti su mogući na svakom trenutku, u svakom momentu, ali da ne bi uzimali ovde mnogo vremena, onaj ko bude hteo ovo da nauči, a suština je da mi ovo naučimo druge da rade i da prate. Eto, sada na kraju ove priče bih htela da se zahvalim onima bez koga svega ovoga ne bi bilo, bez kojih svega ovoga ne bi bilo. Osoba koja je ovo znanje donela na ove prostore je Katarina Prokić, koja je pre 28 godina, što je još jedan sinhronicitet, jer vidite da ovde pratimo kod od 28, to nisam ni znala, sad sam Leonu rekla da sam pričajući shvatila da je i to sinhronicitet, da baš sada ovo radimo i snimamo, i koja je dovodila na ove prostore mnoge duhovne učitelje iz ovih praksi, da su nam prenosili svoja znanja i svoje informacije kroz sve ove godine, da je ona neko ko je radeći ovo i učeći napisala i svoju knjigu, napisala je knjigu Ljubav u kodovima 13-20, knjiga može da se takođe nabavi i kod nas, gde je bukvalno prenela svoj put i svoju posvećenost u ovom svetom znanju i svoj život kroz 28 godina u ovom učenju, ali i put svih nas. U knjizi smo svi mi njeni, ovde da kažem, svi sledbenici i ovog celog učenja i onih koji su na neki način imali vezu sa kalendarom. I taj kalendar je dotakao mnoge nas na ovim prostorima Evrope. Ona je radila i u Aziji mnogo, ali je bitno da je ona ovaj deo inicirala ovim znanjem i da je ona jedan veliki posvećenik i učenik onog najvećeg galaktičkog Maje, Jose Arguellasa, koji je svoj život posvetio svemu ovom, koji je jedan od najvećih vizionara ovog vremena, koji je njegova vizija, najkonciznija stoji na sajtu našem Love of Time, i kaže da je naša vizija ujedinjeno čovečanstvo koje živi u novom vremenu, zasnovanom na sinhronicitetima, gde je vreme umetnost. Ostavio je nesagledivo znanje iz ove oblasti, iz oblasti galaktičkih Maja, u smislu dizanja svesnosti i donošenja galaktičke kulture na Zemlju. Najavio je dolazak novog doba, solarnog novog doba i ulaska u noosferu, u svesnu kolektivnu svest. I on je bio doktor istorije umetnosti, profesor univerziteta, pokretač proslave Dana Zemlje još 1970. godine, organizator prve planetarne meditacije koja se zvala Harmonijska konvergencija 16. 17. avgusta 87. godine,
Ali je on to uspeo da uradi bez interneta, bez svih ovih mašina i uređaja koje mi imamo, gde je okupio ljude na celoj planeti Zemlji koji su odlazili na sveta mesta, koji su se molili, meditirali u svojim oblastima i tako dalje, i napravio prvi inicijalni, da kažem, pokret harmonizacije ljudi u duhovnom smislu na planeti Zemlji. To se može naći i pročitati i u, svugde, verovatno. Postoji, jer je planetarno značajan događaj. Učestvovali su mnogi poznati i nepoznati i glumci i umetnici i oni koji su bili na ko zna kakvim sve mestima. Osnivač je planetarne mreže umetnosti, a to smo rekli da je ujedinjenje praktično svega, svih na planeti putem umetnosti. Umetnost je najbitnija stvar koja na neki način stvarno povezuje sve. I Maje su to znale, jer njihova muzika, zvuk, broj, sve je imalo posebnu priču, to nisam ni rekla, iako sam mislila da kažem da su za njih brojevi bili posebni entiteti, da su oni komunicirali, da su broj je imao potpuno drugo značenje za njih, kao zvuk, kao muzika, jer sve je ovo kao muzika sfera, sve ovo može i kroz, note. Mi svaki dan kroz ovu novu matricu pišemo i note za dan. Znači, može da se svira, čovek može da dobije svoje note. Znači, ovo je toliko daleko otišlo i zato kažem da nije suština da samo imamo informaciju, nego da uđemo u ovo i da shvatimo koliko je ozbiljno i kompleksno. Ali zahvalnost još jednom i osnivaču za galaktička istraživanja, koji je sve, ceo svoj život, praktično od 14. godine, posvetio ovom izučavanju. On je sa 14 godina na piramidi Sunca imao prvu viziju, prvu povezao se sa galaktičkim majama, i on kroz ceo život prima znanja putem transmisije umom od galaktičkih maja preko takozvanog kanala GM108X, što znači da je ovo, ove sve matrice, jer je sve kroz matematiku i matematičke kodove, nije mogao stvarno spustiti ljudski um iz ove tri dimenzije. Jer vi kad vidite kakva je to preciznost i tačnost, vidite da je to zaista jedna viša inteligencija uradila na Zemlji. Napisao je mnogo knjiga, među kojima je najvažnija i bestseller na Zemlji bio Faktor Maja, u kojoj je upravo vratio značaj Maja u ulozi kalendara na planeti Zemlji, jer u Faktoru Maja je upravo govorio i o tih 17 kalendara, o svom putu u odnosu sa poznavanjem ljudi koji su ga uveli u to i tako dalje. Međutim, mnogo je tu knjiga koje su napisane, Uspenje Zemlje, Vreme i tehnosfera i tako dalje. Međutim, šta je zanimljivo, da je kod nas neke od tih knjiga su prevedene. Jahači Talasa Zuvuje, vrlo je zanimljiva knjiga. Kod nas je sada u Srbiji nema, ali ima u Hrvatskoj, može da se kupi. Arkturova sonda takođe. I to su knjige koje su na našim prostorima prevedene. I prevedena je peta knjiga kosmičke istorije od ukupno sedam. Vreme, prostor. To je knjiga upravo o perceptoru holouma, o ovom trenutku u kome se mi sada nalazimo i koji sada najviše većina ljudi koji su ostali u ovoj matrici i rade. Knjige mogu da, ljudi ako su zainteresovani mogu da dođu do knjiga preko nas i tako dalje. Htjela bih još da kažem da je poslednju knjigu kosmičke istorije završila Stephanie South, koja je njegova učenica i naslednica i partnerka bila u poslednjim danima života, koja je, on je bio
neko ko je primao informacije, a ona ih je beležila i ona je završila poslednju knjigu kosmičke istorije i ona je naslednik i nastavila je da radi kroz ovo znanje i ona je ta koja je bila i na našim prostorima, pre par godina je bila u Zagrebu, naša Vesna je organizovala taj seminar u Zagrebu, ali je bila i na Bosanskim piramidama, upoznala je naše prostore i imala je svoje viđenje svega, misleći da su ovi prostori vrlo važni za razumevanje završetka ciklusa, ciklusa vremena, da je jako bitno da se svi uskladimo, ona inače živi u Americi, ali bi bilo jako dobro ako bi nekada opet mogla dođe na ove naše prostore. Ne znam da li je dovoljno, nema dovoljno reči zahvalnosti onima koji su bili sve ove godine ovde, koji su nam prenosili ova znanja, mnogo je tu ljudi koji su nam dolazili i davali svoja znanja. Neki od njih više i nisu u ovoj dimenziji, ali gde god da su, hvala im. Ja ovim putem stvarno želim svima da se zahvalim i da kažem da ne smemo da zaboravimo svoje izvore. Oni su Institut za galaktička istraživanja. Sve ovo što se tamo nalazi je izvor naših znanja i mi na neki način treba da se odužimo, makar na ovaj način što ćemo reći da to ide iz tog izvora i da je to, da je to jedna organizacija koja nije ni politička, ni profitna, ne pripada nikome. Znači, to je bukvalno jedan centar iz koga ide svo ovo znanje. Morala bih da kažem na kraju da ne shvatimo ovo kao horoskop. Jeste da ovo ide iz našeg datuma, ide preko našeg datuma rođenja, ali horoskop nije. Jeste da su planete u našem sunčevom sistemu uključene u sve to. Mi imamo i uticaj i njih na nas, jer ih imamo i na svom telu, i spoljne i unutrašnje, i njihovu karmu, i sve imamo, ali to se na drugačiji način uči. Bitno je da znamo da je ovo instrument samospoznaje. Da potpuno svesno živimo, da svesno živimo svoje živote. Da ne živimo nasumce od danas do sutra, da bukvalno pratimo tokove, vremenske tokove, da pratimo svoje cikluse. Da znamo gde smo mi, u kom smo ciklusu. Kada smo mi rođeni, u kojoj luni, šta ona predstavlja? Šta ona za nas predstavlja? Šta je naše informaciono polje? Šta je naša kosmička biblioteka? Odakle mi crpimo znanja? Šta je naša svrha? Šta su nam izazovi služenja? Šta je naša, kakvi su naši odnosi jedni sa drugima? Kakav je naš odnos sa samim sobom? Zašto te nešto zaboli? Zaboleo me levi palac. Negde si zablokirao svoju ljubav, svoju radost. Pas je ljubav, to je pas. Znači, čim te nešto zaboli, ne možeš da klekneš, bole te kolena. Znači, šta je to? Nisi dovoljno ponizan, nisi svestan svojih izazova, posvećivanja, saradnje, davanja sebe drugima. Jer to znači kolena. Klekneš, zamoliš. Bole me masu ljudi, danas boli sve, bole zglobovi, bole kolena, bole prsti. Pa pitamo se zašto boli ovde, možemo odmah da kažemo vidi pa zablokirao sam to i to. Jer to naučimo, to ne može neko da vam kaže. Vi sami pratite svoje telo, dokaz da je ovo u našem telu, da je sve u nama, da je vreme u nama. Da si u harmoniji sa sobom, sa svima oko sebe, ali sa prirodom, da si u potpunoj rezonanci sa prirodom. Jer ovaj kalendar je potpuno prirodni, univerzalni instrument sinhronizacije nas sa svima i sa sobom i sa prirodom. Da već sam rekla, nastavila sam male teze da ne zaboravim,
Kako možeš da razumeš neke odnose kad sa nekim nemaš odnos? Zašto nemaš? Da možeš i to da vidiš. Šta ti je bitno u tvojim planovima planetarnog služenja? Šta je ono što je dobro da ti u određenom svom ciklusu uradiš ili ne uradiš? Znači, ovaj kalendar, ovaj sinhronar, mi ga zovemo sinhronar jer nas sinhronizuje u vremenu. Sjajno. Sinhronar je, jer sin zajedno u hronosu sinhronizuje nas u vremenu. I to je taj osnovni ključ za ulaz u više dimenzije i višu svesnost. Jer mislim da definitivno nema ni ulaska u zlatno doba dok ne budemo ušli u sebe, u višu svesnost, dok ne budemo poznavali sebe i sve oko sebe, dok ne budemo bili svesni da živimo na planeti koja treba našu pomoć, koja je jako ugrožena. Ovo su vremena koja traže našu pomoć i zato je bitan povratak svih nas kao onih galaktičkih Maja koji se bude i koji nas bude, da smo svesni da moramo kroz ono što mi znamo i umemo da pomognemo i sebi i planeti. Jer pitanje je, planeta bez nas može, ali mi bez nje ne možemo. Mnogo puta se desilo da su mnoge civilizacije nestale. Nadam se da to neće biti sa našom, da ćemo mi ipak vratiti razum i da ćemo se probuditi, da ćemo ući u jednu drugu vibraciju, a to možemo najlakše prateći prirodno vreme, prateći svoje cikluse, prateći sebe u prirodnom vremenu. I mislim da sa ovim možemo i da završimo, da je poznavanje ovog kalendara ulaz u zlatno doba. Čime god da se bavimo, koje god duhovne prakse da radimo, one ne isključuju ovu. Znači, naučimo u sve ono što radimo da pratimo i ovaj kalendar. Eto, to je moja poruka. Zahvaljujem se svima koji su imali strpljenja da ovo odgledaju i odslušaju. I želim, pošto znam da će Leon ovo da emituje na ovaj divan dan, na Majansku novu godinu, želim da vam čestitam godinu belog planetarnog čarobnjaka i da vam poželim da postanete svi čarobnjaci na zemlji, da budete potpuno otvoreni, receptivni za nova znanja, za sve što nam čarobnjak može doneti. I završila bi sa postulatima iz kosmičke istorije, gde kaže ljubav, ljubav je iznad svega, gde kaže napredovaćemo samo u skladu sa svojim sopstvenim zalaganjem u tome. I da bismo se razvijali, moramo stalno da učimo nešto novo.